Odbor za prosvetu Saveznog izvršnog veća obrazovao je 6. marta 1956. komisiju koja će da prouči pitanje uvođenja televizijske mreže u Jugoslaviji. Komisija je radila u sastavu inženjer Jovan Janković, potpredsednik grada Beograda, inženjer Miodrag Rajković, tehnički direktor fabrike Nikola Tesla, inženjer Branibor Jelić, viši inženjer generalne direkcije PTT-a, Ivica Nujić, sekretar udruženja elektroindustrije Savezne industrijske komore, inženjer Radmilo Petrović, načelnik instituta za PTT veze, inženjer Albin Vedam, saradnik instituta za elektroveze iz Ljubljane, inženjer Janko Vasilić, asistent odeljenja za televiziju instituta Nikola Tesla, inženjeri Vojin Popović, prodekan, i Radomir Protić, vanredni profesor Tehničkog fakulteta u Beogradu, Mirko Tepavac, direktor Radio Beograda, Ivan Šibel, direktor Radio Zagreba, Milan Apih, direktor Radio Ljubljane, inženjer Rodoljub Žižić, načelnik Tehničkog odeljenja Radio Beograda, Vojko Trs, tehnički direktor Radio Zagreba, inženjer Stane Rojec, tehnički direktor Radio Ljubljane i inženjer Ervin Šolomon, savjetnik Saveznog zavoda za privredno planiranje. Komisija se sastala u Beogradu i radila u plenumu i u tri grupe obrazovane za pojedina pitanja. Zajednički izveštaj potpisan je u subotu, 17. marta 1956. baš na današnji dan. Komisija je u zaključcima naglasila da se podizanje televizijskih stanica sa emisionim i studijskim postrojenjima poveri Jugoslovenskoj radioteleviziji, a da uporedo sa postavljanjem televizijskih stanica i televizijske mreže Jugoslavije treba omogućiti što brže osvajanje i proizvodnju domaćih televizijskih prijemnika. Već u ponedeljak 19. marta izveštaj komisije sa prilozima upućen je Rodoljubu Čolakoviću, tadašnjem predsjedniku Odbora za prosvetu i potpredsjedniku Saveznog izvršnog veća Jugoslavije. Pet godina posle početka emitovanja programa Beogradske televizije, u godišnjaku za 1963. istaknuto je. Ove godine i javnost je počela da obraća veću pažnju programu televizije. Ranije, štampa se osvrtala uglavnom na zabavne emisije i drame. U ovoj godini, gotovo svi listovi su uveli posebne rubrike posvećene televiziji, u kojima su se počele ocenjivati i sve važnije emisije političko-informativne redakcije. Odlukom generalne direkcije u informativnu redakciju stiglo je značajno kadrovsko pojačanje. U januaru je grupa istaknutih i afirmisanih novinara premeštena sa radija, a već u februaru obrazovana je redakcija TV Dnevnika po sistemu Deska, koja je za godinu dana rada opravdala svoje postojanje. Što se tiče tehnike, situacija je nešto poboljšana. Dobavljeno je 5 malih montažnih stolova, započet je i proces motorizacije televizijskih ekipa. 3 Fiata 650 su dodeljena televizijskim ekipama. Jedna kola je dobio dopisnik u Titogradu, a dvoja snimatelji u Beogradu. Većina snimatelja završila je i kurs za vozača. Uvođenjem nekih novih redovnih i povremenih emisija, naročito specijalnih emisija povodom aktualnih zbivanja, program političko-informativne redakcije povećan je po obimu za 9,1% u odnosu na prethodnu godinu. U toku 1963. stavljene su na program nove emisije, od kojih je najznačajnija emisija Vesti, na početku i na kraju programa u trajanju od po 5 minuta, sastavljena od živih, to jest čitanih agencijskih vesti, ilustrovana fotografijama ili u izuzetnim slučajevima filmskim storijama. Emisija Vesti stavljena je na program studija Beograd i Zagreb u martu, s tim da je daje onaj studio koji počinje, odnosno koji završava program. Ukoliko program počinje ili završava studio Ljubljana, Vesti emituje Beograd ili Zagreb prema utvrđenom rasporedu.
Svi ovi ljudi koje sada gledate i koji su se prošlog avgusta okupili povodom 49. rođendana Beogradske televizije imaju neposredne veze sa ovim godišnjim izveštajem koji ste upravo slušali i sa svim tekstovima iz života televizijskih radnika koje ćete još slušati danas. Televizija je masovni medij, masovan i sa strane onih koji ga realizuju i onih koji ga gledaju. U nizu od kurira i telefonistkinja, preko novinara, snimatelja, montažera i prevodilaca, sekretarica, krojača, stolara i reditelja, sve do inženjera i tehničara na udaljenim predajnicima. Svi ti ljudi u lancu su oni bez kojih se ne može u televiziji. Bar nije se moglo u prethodnih 50 godina. Šta naredne decenije donose, kolika će ta masovnost biti sa strane onih koji proizvode i onih koji koriste, između onih koji se nameću i onih koji se opiru, tek ćemo gledati. Kolektiv je tada bio svi za jednog. Imali smo divno rukovodstvo, to su legende svog vremena. Recimo sjećanja na divne pokojnike. Da počnemo od Ere Ilića, koji je jedan od osnivača televizije, koji je odabrao nas 11, on 12 na čelu. Odatle smo krenuli. Tada sam bila uplašena. Sam taj početak me uplašio jer sam pripala jednoj maloj jedinici odvojilice od Radio Beograda, ne znajući šta će iza toga sve da se desi, da bi nakon par meseci shvatili istinu da napredujemo i da nas čekaju mnogo, mnogo sjajna vremena ko što je i bilo. Bi se ponovo rodila, poželjela bi da radi sa istim rukovodstvom, u istoj sredini, na istom radnom mjestu. Kosa, šta je to što ste voljeli u vezi televizije 58. godine? Se sećate tog osjećaja? Da, ljude, kolege, koleginice, ljude sam voljela, zaista. Voljela sam i svoj posao, ali izuzetno sam voljela ljude. Sve, bilo nas je malo, ali je bilo predivno. Predivno. Bila je takav međuljudski odnos da to nije, recimo, jedan kolač ako neko donese, pa se desi tu troj, četvero nas, taj jedan mali kolač mi delimo. To je to što sam ja volila u televiziji Beograd. Vi ste bili telefonistkinja, u to vreme to nije, telefon nije baš bio sprava koja postoji u svakoj kući. Mi smo imali dva posrednika, to se tako zove. Mi smo imali u minuti po, recimo, 50-60 poziva. To je treba. Ja sam glasnežica, ja inače sam obolila, nisam samo ja, nego sve četiri moje koleginice. To je bilo nešto nenormalno, koliko je tu bilo prometa i posla. Znači, mi smo bili osobe koje prve imala kontakt sa ljudima. Prvi kontakt, mi pa onda, ne znam, direktor, pa Janko, pa Marko, pa morate da nađete urednika, pa da nađete direktora, pa nađete, ne znam, vas kao ovoga, kako se zove, reditelja i sve to skupa, ali ako ga ne nađete na vreme, znate vi kako smo mi ljudi, mi smo živčani svi, to je recimo to gde morate da budete ljubazni, gde morate da budete nasmejani, gde ne smete da budete grubi, jer ne znate, ne da se plašite, nego ne znate u kakvoj situaciji osoba sa one druge strane žice. I morate da budete ljubazni. Jer predstavljate jednu kuću, mi smo predstavljali zemlju jednu, celu zemlju jednu smo mi predstavljali. To smo mi bili. Bilo je interesantno zato što sam ovde kao kurir, išla sam na teren, bili su svi fini ljudi i sve je bilo dobro. Tako da sam ja uspela da kupim i kola, u tim smo otišli, jer tu sam došla 61. A otišli smo tamo valjda 65. 6. u Aberdarevu. E tamo posle više nisam bila spoljni kurir, nego sam bila unutrašnji. I onda mojim kolima sam pravila ugovor, tako da sam ja potrebe mojim kolima radila, donosila materijale sa željezničke stanice ili u izvršno veće ili u maršalat. I šta ja znam, volela sam svoj posao. Volela sam, ali dobila sam alergiju.
i tako da sam morala da napustim pre nego što je, 21 godinu sam radila. Znači, radila sam od 61. do 81. A što niste voljeli? Pa što sam dobila alergiju u kijavicu od filmova. Znate, ja sam filmove imala zaduženje da nosim u laboratoriju i sam i donosila i posle davala novinarima, saradnicima. Tako da, to je jedino što, inače, ja sam dva sprata preskakala. Mislim, nije šta je ono. Pa zato sam i održala, mene je u januaru 80 godina. Čega se najradije sećate kad je televizija u pitanju? Pa iskreno govoreći, gužve, ljudi, nešto se dešavalo, nije bilo nikad dosadno, vrlo često, vrlo teško na neki način, jer sam 15 godina radila na dnevniku, ali sve u svemu mislim da je jedan ovako ispunjen život bio na televiziji. Što možda da sam ono radila što sam diplomirala, istoriju umetnosti, verovatno taj tempo ne bih imala. Taj rad u dnevniku je uglavnom vrlo stresan. Kako su emocije pratile vaš rad na dnevniku? Pa znate kako, dnevnik smo počeli ovde i bilo je divno u početku, jer smo ovde pravili plan dnevnika, baš ovde na ovo mesto u bašti. Kad smo prešli u Takovsku, to je prestalo da bude intimno, ali počinjelo da biva sve profesionalnije i sve teže i opterećavajuće. E sad, kad se završi dnevnik, onda vam jednostavno curi niz leđa od stresa, od panike, od toga da li će biti sve u redu ili neće, ali ostaje i zadovoljstvo da ste uradili nešto što možda neko drugi ne bi mogao. A šta je bio najveći izazov u tom informativnom programu koji je po mnogo čemu specifičan u odnosu na ostale delove programa RTS? Pa baš to što sve ide živo, što nema povratka, dnevnik se emituje i ne može da se ponovi. Znači, nema popravke. Ono što je bilo, bilo je. Znači, jedan perfekcionizam u poslu. Da li ima ružnih uspomena? Da li ima stvari koje niste voleli u svom poslu? Pa, znate šta? Uvek ima. Uvek ima ti ljudi koji su možda komotni, pa ne obave posao do kraja, pa onda morate njihov deo da završite. Pa vas to negde sačekaju u emitovanju da dođe do neke greške. Sve je to moguće, to niko ne voli, ali u principu mnogo lepših sećanja ima nego ružnih. Šta ste voljeli u prvim danima televizije? Pa mogu da kažem da sam voljela sve. Voljela sam ljude oko sebe koje sam upoznala, voljela sam rad koji svakog dana, svakog sata mi je bilo novo, pogotovo što sam radila kao daktilograf u samom početku. Ja sam imala samo sve najlepše tekstove. Skoro da sam kao čitala knjigu, odlazila na časove čitanja. Eto, tako sam se osjećala. Lepo sam se osjećala. A recite iskreno, da li vas je nešto nerviralo? Nerviralo? Pa sada ne bi mogla da se setim uopšte. Bilo je, kad sam kasnije prešla u informativni program, tu je bilo malo nerviranja, jer je tu bilo sve ovako, sad i odmah i ovog trenutka, ako niste dobro uradili, sve ono što ste ranije uradili nije vredelo. Ali uglavnom imam lepe uspomene. A kad sada vratite malo sećanje, šta ste radili 23. augusta 1958. A, ja sam radila... Ne, tad sam još išla u gimnaziju. Televizijski studio Beograd počeo je da emituje svoj prvi eksperimentalni program pre 25 godina, tačno 23. avgusta 1958. godine. Prvi spikeri televizije Beograd sada će nas podsjetiti na te dane. Još u toku leta 1958. godine opremljen je televizijski studio na sajmištu, ugrađena je televizijska tehnika i prenosnici stavljeni su u sajamski krug. Kompletirana je i prva televizijska ekipa koja je započela eksperimentalni program Televizije Beograd. Od
Odabrani su i prvi spikeri koji su prvi ušli u vaše domove i tokom godina postali vaši dobri poznanici. Olga Nađ, Mića Orlović, Dušanka Kalanj, Miodrag Zdravković, Ljiljana Marković, Branislav Surutka, Branko Ilić. Volela sam saradnju sa ekipom, jer obično smo tako u stvari imali u to vreme, televizija bila ekipirana i ljudi koji su imali afiniteta za određene emisije su to radili za mislim, neko je volao dnevnik da radi, neko je volao emisije i uglavnom smo tako bili ekipirani. Ja sam imala sreću da radim sa dobrim urednicima, odnosno novinarima, emisije koje su u Porto Rožu i na Bledu, jer su tad bili festivali televizije, dobijali nagrade. Počeo od novinara pa od ostalog dela ekipe, da radim sa izuzetno kvalitetnim novinarima, snimateljima, toncima, što kaže, tako da, mislim, od Dušana Mitovića, Bore Mirkovića, Zareta Trnavčevića, Ace Đulejića, mislim, i da ne nabrajam dalje, mislim, Gordane Suše, to su ljudi sa kojima sam radila, mislim, Sima Gajin, da se sad ne mogu svih da se setim, jer ih je bilo za ovih 40 godina u televiziji jako puno. A da, šta niste voleli? Pa nisam volela kad su kongresi i partijski razni, ono, i Titovi, pošto sam imala tu sreću da radim sve intervjue sa Titom, i kad dođu šef kabineta i ostali ovi ljudi koji to prate i gde naši direktori ima sad seku noge, verovatno da i to i danas rade, ovi, što jednostavno tolika bude stresna situacija da u stvari svi popadamo posle toga, iako je to na neki način isti posao kao i neke druga emisija koja se radi. A tad je jako puno bilo i kongresa, a pogotovo intervjue koje je povremeno predsednik države dao, koje je bio veličina i koga su se svi brojali. Mislim, čak eto jedan detalj da vam ispričam, u jedan od zadnjih njegovih ovih intervjua, pošto je već i bio u godinama, on je imao jedan mali, onaj lipa blok, ne znam da li vi to mladi znate, ovako jedan mali, gde on sebi pisao beleške. I onda je ovaj, kao deca, i okrene stranu. I pošto šef kabineta u to vreme bio Blaža Mandić, onda je on rekao da jao, to bi malo da se seče, jer nije zgodno da predsednik države Tito to radi, a pogotovo što su bile zainteresovane i strane televizije. Znaš, sam, ovi svi su čutali, ja sam rekla, ne dolazi u obzir to. I da vam objasnim jednu hladnoću u montaži, direktor je tad bio Vukos, Mitović je bio glavni urednik informativnog, mislim, brdo ljudi, tako da su svi onako i odsećeno. Onda on vam pitao, a zašto ne može? Onda sam ja rekla, pa ako ja to isećam, ću da drma glavu svaki čas i vidjet će se umjesto tog što je simpatično, da u stvari ispadne, da smo mi nešto isekli, da je to bilo nešto važno što ipak na zapadu ne moraju da znaju, jer tad smo imali te odnose sa zapadom i s Rusima. Eto, to su, te su te stvari kad su kongresi po u zadnjem trenutku i onda svi imaju strašan stres. Lift koji čeka da se utrči, da se traka odnese, da bi se emitovalo, mislim, eto, to su, onda jedno vreme bila moda, to kolega Tonac zna, da snimaju ton u količini, a sliku štede, pa onda treba da uvatimo dolanca ili tako nekog sinhronitet i novinar koji padne sa stolice od straha, jer ne može da stigne, mislim, tako da u stvari svi gledamo šta govori da bi ga uhvatili u sinhronitetu i tako, mislim. Eto, to su te situacije koje mi se nisu dopadale, ali valjda i to jedan deo montažerskog života i posla na televiziji. Gospođo Kunin, šta ste vi voleli na televiziji? Svoj posao. Imala sam retku sreću da od samog početka se bavim svojom strukom. Ja sam diplomirani filolog u Centru za istraživanje, prvobitnom studij programu, a kasnije Centru za istraživanje. Proučavala sam programe inostranih radio i televizijskih stanica. O tome putem
izveštaja, kasnije jednog biltena koji je štampan u 300 primeraka i koji je slat svim stanicama televizijskim u tadašnjoj Jugoslaviji. Obaveštavali smo programske ljude šta se novo dešava, šta se radi u pojedinim radiotelevizijskim stanicama, kakvi se programi spremaju i tako da sam imala sreću da ceo radni vek provedem prateći ono što će doći. Mi smo radili istraživanja o satelitskoj televiziji, jedni smo od retkih koji smo 82. godine učestvovali u evropskom istraživačkom projektu i sa takvim rezultatima smo upoznali celu Evropu, samim tim smo se i mi ovde naravno upoznali. Zatim radili smo i projekat u međunarodnom, na međunarodnom planu smo, Radio Televizija Beograd je učestvovala sa programom istraživanja kablovske televizije u Ceraku, tako da sam radni vek provela radeći vrlo interesantan posao. A šta eventualno niste voljeli? Pa sa današnje perspektive posmatrano čini mi se da je nisam imala nešto specijalno što nisam voljela. Možda su mogle da budu bolji smeštajni uslovi televizije i samim tim i službe u kojoj sam ja radila. Gde ste bili 23. augusta 58. Šta ste radili tada? Nisam bila u Jugoslaviji. Bila sam isto poslom u Belgiji. Radila sam kao prevodilac na jugoslovenskom paviljonu na svetskoj međunarodnoj izložbi. Vi ste tada već mogli da se susretnete sa evropskom televizijom, sasvim sigurno. Da li ste znali da tada kreće televizija u tadašnjoj Jugoslaviji, u Beogradu? Naravno, pretpostavljala sam da ćemo morati i mi da se suočimo, da će i kod nas doći televizija, pogotovo što sam još 54. godine imala prilike u Rimu da se upoznam sa Lolom Đukićem, koji je tada došao u Rim da opet on proučava rad italijanske raja, italijanske televizije. Tako da sam znala i bila sam u toku da se kod nas prema televizije. Ste pretpostavljali da ćete raditi na televiziji kasnije kod nas? Ne, nikada. To je sa svim bila puka slučajnost, na moju veliku sreću. Šta je to što ste voljeli na televiziji? Voljela sam to što je čarobno i što je novo, nikad do sad za nas viđeno, što možeš u kući da imaš bioskop. A šta je to što nikako niste voljeli i šta vam je to najviše smetalo? Najviše mi je smetalo što nije to još modernije i kad se snima dok smo radili, da ne mora da se ponavlja 1000 puta ako bilo ko malo pogreši. Toliko. Kažite mi, a šta ste tačno radili 23. augusta 58. Sumnjam da se i neko mlađi može toga setiti, a ja se sećam samo da smo gledali po ulicama sliku, bila je na, čini mi se da je na Radio Beogradu u izlogu stajao jedan veliki ekran i da smo to gledali na ulici da vidimo kod nas televiziju. To je bilo svetsko čudo onda za nas, eto. A vi ste radili kao lutkar, pa pričajte nam malo o tome. Da, prvo vreme sam radila kao lutkar i prve emisije koje smo radili, to su bili vremenska prognoza sa lutkama. To je već od početka u dnevniku išlo. A posle nas je Dušica Manojlović su nas doveli na televiziju, Lepojku Jovanović i mene, da radimo lutkarske emisije. To je uglavnom radili su Vera Belogrlić, Vlada Andrić, puno njih, i to je bilo interesantno. Lutke je pravila Goda Popović, jako lepe lutke, i to su bile lepe emisije, Na slovo, Hajde da rastemo, tako. Cele generacije dece su se na tim emisijama vaspitavale. Ahoj, dakle, volim zube kada se zacakle. Ho, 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 te on žalila si svika, koje nema lika. Žalio se glasa, kamo nema spasa, žalio se ljuba, na patio zuba. Skoči, skoči, op, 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 bolestom zubu, niti tiške seku, niti boli ljubu. Hiki ja, hiki ti, hiki svako tvoje laku, baš tu sam ako, pare za te smeku. A ujdi, ko kad budeš u gradu, kupi meni za
dobre paste kad su malo ružičaste, a kad su rezeda još lepše izgleda. Oj, kalo, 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 doca, daj mi malo, ružicu za zubi, kad se ližu sredi, skalo, bon, bon, i ližu me predi. Oj, proši, zajedni se neće, kalo, don, ti mirišu kad sveće. Oj, kalo, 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 doca, daj mi malo, dok je meni moga sunina, ne treba ni druga medicina. Šta će meni zubi od melona, a zube je slada ko popona. Kalo, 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 doca, daj mi malo, pa još malo, reku mato, pa još malo, reku žaru, pa još malo, reku rano, more, nasta, reku pasta, u vezi televizije sam volela sve. Ja sam došla iz Visoke filmske škole Vijeke Afrića, pa sam već bila tako vaspitana da volim film i sve to. A mi, kad sam ušla u radio, nije bilo televizije. Ja sam 2 godine radila u radio kao speaker, pa sam onda tek prešla u televiziji. A bilo nečega što niste voljeli, a ticalo se televizije? Ne, sve sam voljela, jedino što nisam mogla da radim svoj posao, da idem na teren, da snimam, jer sam Visoku filmsku školu završila. A ja sam imala to vreme malo dete i nisam mogla da idem na teren. Onda sam se pomirila s tim da budem sekretarica direktora Ere Ilića. A Era Ilić je srećom bio onda jako simpatičan i dobar čovjek. I bilo mi je lepo. Koliko direktora ste ispratili u penziju? Svega dva. Svega dva. Eru Ilića za cijelo vreme njegovog rada i Zečevića Ljubomira kratko. A kažite, šta ste radili 23. avgusta 58. Čekajte da se setim, to ne mogu da se setim ni šta sam radila. To je bio dan kada je eksperimentalni program pušten u rad. E, onda je, znate šta, to je vrlo interesantno, bile su štampane pozivnice svud kod nas u radio, na svakom ćošku, na svakom zidu. Pozivali su se ljudi da se prijave, da rade na radio televiziji, na televiziji. Ja sam onda čudno razmišljala, kako ja sad na ovaj radio radim i sad tu da biram, da ih ostavim, da ih izneverim, pa meni je dobro i ovde. I nisam se javila, ali je bila naš službenik koji je mene prozvao na jednom svečanom velikom sastanku i rekla je, Lepa Kragujić mora da ide na televiziju. Ona je završila Visoku filmsku školu. I ja sam došla na televiziju, ali sam odmah dopala do Erelića slučajno, pa sam tamo i ostala. Do a nije mi bilo loše. Da znate da mi nije bilo loše. Jako mi je bilo lepo. Susretala sam se sa jako mnogo interesantnih ljudi, inteligentnih, koji dok su čekali da uđu kod Erelića, sedeli pored mene i vodili sa mnom razgovor. Tako da je taj posao meni bio fantastičan. Ja sam se s tolikim ljudima porazgovarala, izmenjala mišljenje, da mi je to bilo vrlo lepo. Znate šta, ja sam od samog početka volela što je to jedna dinamična kuća, što je posao koji sam ja dobila, operativni posao, jer ja sam došla 1. jula 58. priključila sam se jednoj ekipi koja je već bila spremna za početak programa i dobila sam, ja, moj zadatak je bio da formiram odeljenje dokumentacije. Sada nije bilo nikakvog našeg materijala, ja sam zatekla nekih 50-ak američkih žurnala. Tako da je za mene posao počeo istog trena. Ja sam bila sama, počela sam da obrađujem taj materijal i do početka ovog programa eksperimentalnog ja sam radila taj program, obrađivala i nešto što je bilo usput snimljeno. Pravi posao je počeo onda kad je počeo program. Bila sam u početku sama, međutim ja sam videla da je to jedan vrlo, vrlo obiman i ozbiljan posao i da tu treba malo više saradnika. Da li ipak postoji nešto što niste voleli na televiziji? Pa postoji nešto što ja ni danas ne volim. Ne volim odnos uopšte prema dokumentu, prema arhivima, prema bibliotekama. Vidite vi koja su okapanja bila kinoteke. To nisam volela i ne volim ni danas. To nikad nisam volela, jer znate šta, sve je to zapis o vremenu. I velika je šteta što su mnoge stvari promakle, a da nisu ostale zapisane, ili ako su ostale i zapisane bile, to je posle to uništeno. E, znate šta, mi smo imali do polovine 68. godine 100.000 filmskih jedinica. Pa onda kasnije je počelo da stiže elektronski program i onda je to
smanjen ovaj, ali je nažalost uništeno mnogo toga, jer su te trake brisane, pisane i nema zapisa o tim vremenima, a pogotovo nema o nekim dobrim emisijama koje su urednici sami brisali da bi oslobodili traku za neki drugi. Tako da to mi se isto nije sviđalo, ali znate šta, ja nisam bila u poziciji da kupujem trake i da diktiram kako će se snimati. I bilo mi je vrlo žao što se brišu te emisije, ali nije to bio posao dokumentacije. Ja prvo uopšte nisam volela televiziju, ja sam studirala svetsku književnost, htela sam da se bavim publicistikom, ali stice okolnosti da nisam imala para i da je moja drugarica, koja je bila vrlo uporna, rekla da ja treba da konkurišem za najavljivačicu. Pošto se to radilo uveče i pošto je ona bila užasno uporna, pokojna je nažalost, ja sam došla ovde ne znajući da je 600 devojaka bilo na konkursu, inače se ne bih pojavila. I došla sam pred osnivača, moram s punim poštovanjem da pomenem njegovo ime, nemojte se čuditi ako mi suze krenu, Lola Đukić, koga niko više ne pominje ovde, a on je zaista bio temelj i oni su mene primili jer kažu da je to bilo čudno kako sam ja, mislili su da sam znala tekst na pamet, ne, ja sam imala dobro pamćenje, oni su mene primili, ja sam se uvek tresla kad ovde svetli ovo, bile su žive najave, pre toga Olga je davala generalne najave, ja one između i dobijala sam za to pare da mogu da studiram. Ali pošto ja nisam volela se slikam, mene Lola Đukić pitao, kretala je servisna stanica, da li bi ti volela da naučiš jedan zanat? Ja sam rekla da, mada ću ja kasnije se bavim nečim drugim. Uletela sam u servisnu stanicu, sve humorističke serije i tako, imala sam sreću da radim sa divnim ljudima i volim ovu kuću i volim što je moja ćerka nastavila u njoj karijeru. Verovatno će i unuke, pošto vole da raju, da dođu ovde i eto, to je moj, ja se uvek istinski uzbudim kad dođem ovde i volim. Čak volim i kad grda u kuću, ja je branim i mislim da je to temelj. Ali postoji nešto što niste voleli u vezi televizije tada tih godina? Ne. Mi smo se divno družili. Ovo je bila kuća druženja, ljubavi, mi smo svi, evo sad je 40 stepeni, kod nas je stalno bilo 40 stepeni u režiji, mi smo bili pod prismotrom, da tako kažem, Instituta za medicinu rada, to su bila nova radna mesta i kad je ovde došao Jerotić, poznati sada neuropsihijatar, on je ušao u režiju i moja pokojna, nažalost, koleginica Maja Đorđević. Tu je bila opšta gužva, on je rekao šta se ovde dešava, ono kaže ništa se ne dešava, mi radimo, on je mislio da smo mi svi ludi i tako smo izgledali, znate, ali to ima jednu dozu napetosti, nismo imali, mi smo počeli kad nije bilo tejpa, prvi tejp je stigao 61. I to je bilo pravo čudo kad smo mi prvo Mice i Mikica koju je Vlada Petrić radio, to je prva snimljena drama na tejpu, inače smo sve radili živo. Pa je Mići Orloviću skakala mačka za vreme dnevnika na sto, pa bilo je raznih stvari koje su nam se dešavale u živim emisijama, ali mi smo to sve s ljubavlju radili, evo kad se sretnemo mi se svi još uvek volimo i volimo ovu kuću i mislimo da će ona uvek biti najbolja. Sva su sećanja lepa, uspomene drage, a radost ponovnog viđenja velika je, naročito kada prođu tolike godine. Da li bi i Duška Radovića, da je mogao biti ovog vrelog dana na sajmu, uhvatilo nešto od te nostalgije i sentimenta? Teško je zamisliti. Uvek je bio zabrinut i kritičan. Zadovoljan retko, uglavnom s pravom. 1964. kada se televizija za 5 godina već sasvim pozicionirala u društvu i državi, on se pitao zašto nemamo. Zašto nemamo časopis? Postaje već apsurdno. U veoma smo odgovornoj društvenoj funkciji, sa sigurnim perspektivama, gledat će nas i slušati u dogledno vreme sve što ima uši i oči. Izborili smo prva mesta u mnogim disciplinama informacija, obrazovanja, masovne kulture.
Nagomilalo se ogromno iskustvo, a sve što znamo o svom poslu odražava se i prenosi usmenim predanjem. Mi još nismo stručno i kvalifikovano formulisali i napisali šta, kako i zašto radimo. Neprihvatljivo je da se tako odgovoran društveni zadatak obavlja bez jasnih znanja, bez nauke, bez teoretskih načela. Radio i televiziji potreban je teoretski časopis iz više razloga. Da se u njemu profesionalno i teoretski misli, da se iz njega uči, da bude inicijator i klica naučnog mišljenja o problematici radija i televizije. Postoji nauka o skakavcima, markama, pantličari. Mnogi naši naučnici doktorirali su na smešnim naučnim kuriozitetima, a radio i televizija, svest i savest milijone ljudi ne znaju ništa o sebi. Nikakvi uspesi ne opravdavaju takvo samozadovoljstvo i primitivizam. Zašto nemamo izdavačku delatnost? Još uvek je tako, kulturom i kulturnom baštinom smatra se samo ono što je zabeleženo, napisano, ukoričeno, ono što će ostati. Dužni smo da ostavimo što više pisanih dokumenata o svom radu, iskustvima i podvizima. Moramo pisati i štampati knjige kakvih još nema u bibliografiji. Istorija ovog truda, dokumenti o jednom izuzetnom i obimnom delu, neće se moći pročitati iz recenzija, nedeljnih programa i košuljica. Zašto nemamo savremenu dokumentaciju? Dokumentacija je također nauka. Ne moramo je izmišljati, ali je moramo naučiti. Istraživati se može samo iz precizno zabeleženih i pregledno čuvanih dokumenata. Danas je teško, ako ne i nemoguće, dobiti podatke o pojedinim programskim periodima. Ako ih i ima, nepotpuni su i nepregledni. Podceniti i zapustiti dokumentaciju značilo bi zaboravljati, a zaboravljati nije ni moralan, ni profesionalan način.